Juče ja stojim u redu u prodavnici i upada preko reda neki klinac, ja kažem, izvinite, stvarno nije u redu to što radite. Drugim rečima, znaš, nema praviš probleme, bit će belaje. I on se okrene, bam, šamarčinu mi lupi. I ja sad u šoku rekao, ja kažem, zašto si to uradio? Drugim rečima dajemo do znanja da ću stvarno napraviti veliki problem, razumeš? I sad on to ne kapira. I on vadi nož i krene da me bode. Sad izbome tu, 10 puta, 2-3 puta u vrat. I ja onako krvarim i krkljem, rekao, ali zašto? Drugim rečima, sad ću ti jebati kevo mali, razumeš? I on totalno kreten, znači on ne kapira poruku koju mu šaljem. I on vadi pištolj i krene da puca u mene. I sad sasu u mene 50 metkova, u glavu, u oči, svuda, razumeš? Ja onako pao dole na zemlju i sad više nisam mogao da pričam. Ja onako krenem da namigujem Morzeovom azbukom, mu šaljem poruku, jebaću ti kevu, razumeš? Ali on ne zna Morzeovu azbuku. Izvučao mene napolje, on vozi kamion i prešao kamionom preko mene da me ubije, razumeš? I sad ja tu umro, jebi ga nisam izdržao, nego razmišljam, brate, znaš mogao sam da napravim problem u svakom trenutku, ali nisam hteo. Znači samo kontrola, ljudi, nemojte da vas budale uvlače u problem, pametniji popušta.